Udarna brigada, drugi deo. Šune i gile. Evo ovo sve treba uneti. Sad su iznijeli i treba da unesu sve ovo unutra. Evo Šune radi. Evo. Prvi maj Pirot. A? Ti si rekao sve. Podiže sam. Šune, kaži nešto. A di će unutra ili šefe? Di ćemo to? Gde ćete to? Ne znam kako šef kaže. Ajde šefe, Ajde recite. kaži. Šef kaže da treba u radnju. A vi ste šef, koliko dugo ste vi već šef u ovoj prodavnici? 4 mjeseca već. 4 mjeseca. I 2 dana. A vi druže Šone, A ja sam tek prvi dan na probu. prvi dan na probu. Pa da. Ja. Sad ste stigli. Pa da. Da. Evo, prodavnica sve. Radi se. A? Sve što